Gdje si, Gile? Gdje si? Dođi. I ne samo da dođe do Ace, već mu ovaj divlji vepar jede iz ruke. On ga je prošlog marta pronašao odbačenog kao 13. prase, pa ga je nazvao Gile. Šetao sam kroz šumu i začuo sam da se čuje nešto neobičan zvuk ispred mene. Prišao sam i vidio sam ga, sam je bio, ne znam zašto, odbačen je bio od čopora. Onako bio je već i iznemoćao, bukvalno nije mogao ni da beži. Razmišljao sam šta da radim sa njim. Vidio sam da ako ostane sam u šumi da neće imati sreće da će ga vukovi pojesti ili lisice. I odlučio sam da ga ponesem. Tada je imao tek 2 kilograma, a sada preko 100. Kod Avramovića se odomaćio i postao pravi ljubimac porodice. U suštini on je stalno tu. Zna ponekada i da se udalji od kuće i da ga nema po nekoliko sati, ali nikada nije bio, znači da nije noćio kod nas. Odi, Gile, odi. Gile je kao da osjeća da ga je Aca spasao, pa najviše vremena provodi sa njim. Međutim, ne plaši se ni drugih ljudi. Dođi. Dešava se kada dođem, znači samo mu se javim. Gile, gde si? Posle 10 minuta on se samo pojavio negde, znači dođe iz šume ili gde je. Znači bukvalno čim me čuje, reaguje na moj glas. Slobodno preko dana ide po komšiluku ili kad hoće malo da protegne noge. Zimi dođe ovako povremeno kod mene, poznaje odlično, komunicira sa ljudima, hoće da se nahrani iz ruke i tako. Znaju ga, cela ga planina, lovci ga znaju svi. Dobar je, maskota planine jednom rečju. U stvari nikoga se ne plaši, ali iako je pitom, on je uplašio mnoge. Dođu ljudi da seču drva u šumi i naiđe Gile i pored njih. Ljudi se prepadnu, popnu se na prikolcu i ne ostanu zadugo, ne znaju ni šta ću, izgubili, nemaju ni signal. On dođe lepo, legne pod prikolcu i on s njima, on misli da se pozdravi s njima, oni se prepali. Sokolskim planinama gde se sneg još nije otopio slobodno šeta. Ne strahuje ni od lovaca, pa je tako preživeo i sezonu lova na divlju svinju. Idu lovci, idu kroz šumu, a idu da ulove divlju svinju, a Gile ide za njima. Ovde ima sve što mu treba, hranu, ljubav, pažnju, ali i mesto za spavanje koje je preuredio po svom ukusu. Evo, ovde kao što vidite Gile dolazi da spava, da prenoći. On je sebi tu napravio svoj brlo, kako se to zove svinje kada naprave u divljini. On je to imitirao i ovde, bukvalno demolirao je prostoriju, ostavu za drva, ali dobro. Iako kod Avramovića dvorište nije ograđeno, za godinu dana nikada nije napustio svoje domaćine. Kada u njemu proradi zver, odlazi u šumu, ali se uvek vraća kući, verujući da je baš ovde njegov dom.